Gospodin Miliću, hvala što govorite za televiziju Pirot. Juče, eto, preko društvenih mreža prostrujila jedna informacija. Naravno, kada informacije nisu potpune, dođe do zabune, pa ću ja pročitati obaveštenje koje se pojavilo za zaposlene preko agencije u kompaniji Tigar AD, da će radnicima biti dostavljen sporazum o prestanku radnog odnosa za vreme obustava rada u fabrikama, a kada krene proizvodnja, radnici će biti pozvani na posao. Ja sam otprilike skratio, citirao, eto, dužni smo zbog svih jedno pojašnjenje, jer su se ljudi juče bunili, bilo je čak napomena da će o svemu obavestiti predsednika države. Šta je potpuno istina oko ovih obaveštenja koji su dobili zaposleni u Tigru AD preko agencije? Pa pre svega da pozdravim sve gledalce TV Pirota i sve naše građane takođe, naročito sve zaposlene u Tigru AD. Mislim da je poznata borba koju vodimo već 3 godine, a pre toga verovatno i moji prethodnici za sebe mogu da pričam, da smo u svakom smislu poboljšali i isprečili sve neke, da kažem, poteškoće iz prethodnog perioda da nas stignu. Povećali smo broj radnika, povećali smo proizvodnju i trudili smo se da kompaniju postavimo na zdrave noge, što se sad trudimo i u ovoj situaciji koja je totalno neplanirana, vanrednog stanja takođe. Juče, posle ove vesti koju ste pročitali, pre svega da naglasim, izvinjavam se, da u Tigru radi 940 radnika po ugovoru i u stalnom radnom odnosu, a zbog povećanja objema posla angažovali smo preko 200 radnika i preko agencije, jer je to jedini model, zato što je trenutno zabrana zapošljavanja u državnim preduzećima. To su lica koja su nosioci proizvodnje i bez kojih Tigar ne može da radi, radi se o mladim ljudima, ne može da radi pre svega ovim kapacitetom, koji su nama najvažniji radnici i na koje uvek računamo, shodno tome zajedno sa sindikatom. Mi smo njima priznali apsolutno sva prava jednaka iz radnog odnosa, kao što ima svaki naš zaposleni u Tigru. A radi se o ljudima koji su zaposleni preko agencije zbog povećanog objema posla. Zbog cele situacije nalazili smo načine, nismo mogli da nađemo način do jučerašnje objave Vlade Republike Srbije o finansijskim merama za privredu. U 4 sata je, znači, rodila se nova mogućnost da ljudi preko agencije, znači koja im je direktan poslodavac, mogu da ostvare nadoknadu shodno pomoći Vlade privredi. I u tom pravcu smo od juče krenuli da delujemo i da radimo. Ono što je bio prethodno potez Tigra, kao mene kao menadžera, gledali smo da što manje stojimo, ali što opet ne možemo da znamo tačno koliko dana. Naš neki scenarij za proizvodnje već posle Uskrsa, gde bi ti radnici preko agencije mirovali praktično njihov status tih nekih 20-ak dana, a gde bi oni sa prvim našim radnim danom, sa početkom rada fabrike, bili ponovo angažovani. Ali kažem, ovo su neke nove vesti, nova situacija, nadam se da će oni ostvariti svoje pravo sve dok fabrika ne bude radila u nekom procentu, verovatno minimalac ili 60%, što ćemo znati kad uredba bude definisana, uredba vlade. Ljudi iz agencije su danas bili u privrednoj komori, poslali su dopise Ministarstvu finansija gde traže bliže određenje države prema ovoj situaciji da bi se problem u potpunosti rešio. Znači, da pojasnimo, oni ostaju kod kuće, ne dolaze na posao, imaće pravo ili na minimalac ili neki pominju 65% zarade? 60% zarade u pitanju, sve zavisi od pomoći države. Znači, mi nismo u situaciji da isplaćujemo zarade zato što i ne radimo, nemamo povećan obim posla, agencija će nam javiti koji je to procenat koji će biti odobren od strane države. Mislim da ste slušali juče mere, radi se od nekih 30.000 po zaposlenom, što je praktično taj neki minimalac, a što se uklapa i u tih nekih 60% koje mi obezbeđujemo. Ono što bi neki naš deo bio da isplatimo poreze od januara, na što ćemo verovatno pristati ako sve bude ok, kažemo tim putem i sve su naznake da će to tako biti.
niko još nije dobio rešenje o otkazu, to je ono što je najbitnije. Stoji ona priča iz ovog saopštenja da će svi oni biti vraćeni na posao kada se steknu uslovi. Pa evo, kažem, naš plan je, ali u ovom momentu je teško imati planove da to bude u aprilu, nećemo da licitiramo oko datuma, čim se steknu uslovi da se vratimo u naše fabrike, bit će kompletno svi pozvani i obustavit će se ta pomoć od države koju očekujemo i preko agencije i nastavit ćemo da radimo sve za sami koliko je kompleksna situacija u državi i koliko država čini sa jedne strane da sanira sve posledice i zdravstvene i da privreda nastavi da radi nekim tempom, da dočekamo svi na radnim mestima završetak ove pandemije. Jasno, zato ste odlučili i da govorite za naš program u situaciji kada je zemlja u vanrednom stanju, širenje nekih vesti koje su nepotpune, nije dobro. Eto, napadnut je i urednik televizije Pirot Zoran Panić, iako to nije bio njegov tekst, uopšte nije izveštavao o ovom događaju, treba biti oprezan u ovoj situaciji. Naravno, veoma je loše kada se neki naslovi, neadekvatni sadržini samog teksta pojave u javnosti, širi se panika, a evo, pričali smo svi, na neki način moramo da podnesemo i ekonomske mjere, zajedno sa nekim drugim posledicama još gore, znači gubitak života i zdravlja ljudi. Niko ne može u potpunosti da očekuje pune zarade, ali videli ste juče, niko ovde neće biti gladan i niko neće biti na ulici. I za kraj ovog razgovora, samo još jedno pitanje da se osvrnemo. Težak udarac za vas, borite se za oporavak Tigra. Juče ste ostali bez jednog važnog saradnika, Marijana Avžnera. Vi ste, eto, javljate se praktično iz samoizolacije. Ostali ste bez sjajnog saradnika. Veliki udarac i za sam Tigar i za mene lično. Pored toga što je odličan saradnik i vodio je ceo sektor naših odnosa Tigra sa stranim kupcima, koji je i napravio ove najveće pomake, da kažem, i u istoriji Tigra. I mogu slobodno da kažem da je bio jedan od najvećih menadžera u Evropi koji se tiče i u svetu naše oblasti. Kažem, ostali smo bez jednog velikog kadra, velikog čoveka i stvarno ne znam kako ćemo ovo da prevaziđemo, ali moramo biti jaki zbog svih nas. Veliki šok, pre svega. Hvala što ste govorili za televiziju Pirot, nastavite borbu, nadamo se svi da će ovo što pre proći i da ćemo se vratiti onako normalnim aktivnostima. Hvala na ovom razgovoru, gospodine Ilić.